Direktore, dobar dan. Dobar dan. Svaka čast, evo nas u novoj školi. Ja bih rekao da je ovaj prostor toliko funkcionalan i dobro urađen, da će zaista biti pravo uživanje organizovati nastavu. Pa ja mislim da će biti to jedna od boljih škola po pitanju i planiranja samog objekta, jer smo imali idejni projekat da se uradi 7 učionica, jedna nastavnička kancelarija, sanitarni čvorovi za decu, za nastavno osoblje, deo kotlarnice, parno grejanje, podno grejanje, radijatori, onako je PVC stolarija, izolacija je sa svih strana i podna i preko krova i zidova. I evo sada smo negde u finišu, trebalo bi danas već da stignu, da se postavi keramika i lovilava boji, voda ima u svakoj učionici, tako da se nadam da ćemo uskoro imati prilike, evo sada smo dobili zadatak da izaberemo boju što se tiče spolja, veliki je objekat, tako da treba izabrati boju, vidjet ćemo da se konsultujemo sa ljudima koje dve boje da uzmemo da se to uradi. Unutra je već spremno za krećenje i kvetovanje. Mi smo sad u jednoj od učionica. U jednoj od učionica, kažem, osvetljenje su svetle i treba postaviti naravno vrata. Na gdje su još, inače prozori su postavljeni i na đačkom ulazu tamo, pošto ima dva ulaza, vrata isto nisu još stigla, ali mislim da će to biti za nekoliko dana. Ja se nadam da ćemo imati prilike da, teško je obećavati, ali dobro, obećavaju mnogo više neki drugi, tako da u principu ja se nadam da ćemo to mi u februaru sve završiti i da će zaista biti lepo idealno. Mislim da će biti lepo i nastavnicima da ovde rade, jer će atmosfera biti što se tiče i tehnike i kompjutera i belih tabli i projektora, nameštaja novog i tako dalje, da će sve biti idealno, da će poželjeti da i ostala deca koja nemaju takve uslove, idu u jednoj takvoj školi, a i nastavnici će voleti da ovde rade sigurno, bez obzira što putuju iz Pirota. Ovde je 7 učionica i ko će ovde biti od đaka? Ovde je 7 učionica, od 5. do 8. razreda su 4, za ove dve učionice za razrede od 1. do 4. po 2 razreda se dele i jedna prostorija je predviđena za predškolce. Ovde će biti đaci koji su bili i u Crnoklištu? Da, praktično se menja red vožnje, inače i u Crnoklištu, samo u selu nema veliki broj dece i tamo putuju deca, tako neka čak i staničenja putuju za Pirot. Time bismo rešili da deca koja su praktično, ovo je samo zamena škole zbog prostora, znači ona deca koja su bila u Crnoklištu sada će ići ovde u staničenju i ona će biti osporazredna škola, a deca koja su bila u ovom škola koja je bila kao četvororazredna ovde, znači sada će četvororazredna škola biti u selu Crnoklište i tamo će biti od 1. do 4. razreda. A ovde će biti samo đaci iz Crnoklište ili iz Staniče? I okolnih sela, Crvenče, ne znam, i tako, ova okolna sela. A ova deca iz Staničenja? Ova deca iz Staničenja ostaju ovde. I oni će biti tu? I ovde će biti isto niži razredi od 1. do 4. bit će ovde. Inače, da je ovo selo življe, jer to je isto jedan od razloga, nismo kupovali ni plac, ni neke dozvole plaćali, jer imamo vodu, imamo struju, imamo tako da samo to treba malo posrediti, a inače kažem da bi sigurno je veći broj dece, da je ovo selo življe, ima više mladih ljudi i tako ti oni koji putuju sada iz nekih razloga su putovali prema Staničenju, prema Pirotu, sada će ostati ovde, tako da ja se nadam da taj broj dece u ovom selu neće obaviti. Koliko će đaka biti u ovoj novoj školi? Sada za početak će biti 30, kao i obično što je, i u Temskoj je toliko, ali nadam se da taj broj, kažem, zbog mladih ljudi koji su ostali ovde u Staničenju, da će ih više zadržati da ostanu, jer Pirot im je blizu, da oni putuju na posao do Pirota, ali da ostanu ovde sa porodicama, jer će imati idealne uslove i za nastavu i za školu, za sve. I samo da podsjetimo na koji način su bile obezbeđene sredstva. Sredstva su obezbeđena prolaskom koridora, zato što se škola u Crnoklištu treba da ruši, nebezbedna je, prolazi tri puta tu oko nje, znači praktično samo zgrada ostaje, inače kroz dvorište do stepenica prolazi i onda je jedini način bio da se ona izmesti.
Mi smo dugo razmišljali već ali kako i gde da izmestimo, a da nas manje košta, da nam ostanu pare i za nešto drugo, i podlučili smo se, našli načina, analizirali sve situacije da ova škola se izmesti u Staničelju. To je opet od puta, tu nema ni 500 metara od autoputa. Gradski prevoz, da li će ih voziti, on ih je vozio na samom autoputu, bilo je sasvim nebezbedno. Sada će ih voziti ovamo, tako da ta linija treba će da se promeni. Naravno da to nije tako komplikovano, da možemo sigurno da uradimo sa predstavnicima opštine. Imali smo ovde veliki plac, imamo do ovog školskog dvorišta i jedan voćnjak tu u blizini, da će dvorište posle završetka zgrade da se adaptira i napravi igrališta, asfaltira i sve uradi onako kako treba po propisima. Vi ste čovek od prirodnih nauka, pa ću vas zamoliti da razigramo neke cifre. Dakle, dobili ste od Puteva Srbije koliko novca, potrošili ste jedan deo za sređivanje matične škole, napravili novu školu i imate u planu da uradite i balon halu. Pa malo da razigramo cifre. Ovako, cifre ne u detaljima, u hiljadama, jer na pamet ovako govorim, odnosno iz glave, okvirno oko 10 miliona je potrošeno, 10 miliona oko stolarije, PVC stolarije u matičnoj školi. Promenjena je celokupna stolarija, i vrata i prozori, urađeno sve, završeno, isplaćeno, i to je sa jednim delom novca. Drugi deo novca, 10 miliona, ide na izgradnju ove zgrade i kupovinu opreme ovde, na izgradnju, znači, ove osmorazredne škole u Staničenju, jer smo tu mnogo uštedili, kažem, na samo zemljište, na one dozvole koje bi dobijali za struju, vodu i sve ostalo. Ostaće nam jedan deo, znači, novca. Da li ćemo, a nadam se da možemo da se uklopimo, da uradimo balon halu, znači tamo negde blizu vrtića, i naravno da jurimo jedan projekat u okviru ovog uštede energije, znači da uradimo projekat da zamenimo kotlove, neće biti para, ali zajedno sa tim projektom, znači da zamenimo kotlove u matičnoj školi, gde nam je ideja moja odavno, a i sada naravno da svi vidimo da je to jako korisno, i videli smo šta je situacija sa vrtićem, kakva je, sigurno mi pratite iz medija, da imaju problema sa grejanjem. To je ipak naše opštinsko, ta deca predškolci dolaze kod nas i naravno da možemo da se grejemo, a financijer je isti, opština u tome pomaže, i opština će sama imati uštedu, što će biti grejanje i loženje na jednom mestu, i onda može, znači, da se od naše škole matične prevede i do vrtića i do balon hale, i da svi budu zadovoljni, sve lepo, i da u ovom delu grada, mislim na Tijabaru, znači imamo i jednu lepu balon halu, naravno mnogo komotnu sa svim onim. Ja sam gledao neke projekte, sada treba dati idejni projekat šta želimo i kako, da raspišemo tender posle i da se to odradi od ovih para, jer zato što je to dobro, zato što su pare već tu i nemate nekoga da molite, nekoga da čekate. Pare su na vašem računu. Da li ćemo mi ta sredstva obezbediti, pa znate, počnu objekti, pa nema para, pa se ne završi i tako dalje. Ovde smo u prednosti u tome, što znači sve je spremno, sada samo dozvole, tender i sve one procedure zakonske, naravno da to može da se završi. Koliko ukupno ste od Puteva Srbije dobili pare? Dobili smo 40 miliona. Na račun? Na račun škole. Na račun onih objekata, jer pazite, tamo u Crnokrištu je sama škola velika, to je jedna stvar, druga, bilo je đačke kuhinje, bilo je sportske sale, bilo je stanova, bilo je 5-7, mislim, stanova, koji jedni deo je pao, bilo je drugih ograda i tako, tako da sve se to cenilo, naravno da su to cenili ljudi, stručnjaci, veštaci za to, ali objekat je ogroman, znači bio, i onda sva ta sredstva su plaćena, znate šta, za najobičnije stvari, neku jednoslovnu vikendicu, pa su uzimali grdne pare, recimo, tamo gde prolazi put, a ovo je ogromna kvadratura, tako da je sve to doprinelo. Naravno da se radi o školi, da je ovo preduzeće za puteve imalo u vidu da ove pare ne daje nikome posebno, nego pomaže školama, državi, đacima, mladima, tako da zaista mi smo zadovoljni njihovom procenom. Kao i znate, po svakom rešenju postoji prigovor, naravno mi se nismo žalili, samo smo čekali da se te pare što pre uplate i da počnemo sa prvim koracima izgradnje i ulaganja tih para
opet u objekte, opet u školu, u ono što doprinosi mladima. Direktore, svaka čast prvo za sređivanje matične škole, dobili smo još jednu školu i sad čekamo balon halu i da zaokružimo celu priču. Da zaokružimo sve. Da, bravo. Vaš. Hvala lepo. Hvala i vam prijatno.